Govorimo o neverbalnoj komunikaciji. Koliko je zapravo važno da vodimo računa o tome? Koliko mi drugim ljudima sebe predstavljamo upravo takvom komunikacijom? Mi predstavljamo sebe, pa predstavljamo vodili mi računa ili ne. I nažalost, ljudi ne obraćaju pažnju na taj segment. Više se fokusiraju na svoje ego i kako, šta oni misle u tom stanju. I gde sam tu ja, kako se ja osjećam. I uvijek se polazi od toga. Za početak prvo treba se staviti u cipele druge osobe. Drugi korak, pogledati šta ta druga osoba nam govori mimo toga što nam je rekla. Ukoliko vam neko kaže neku veliku istinu, a pritom baca pogled u stranu, kao šta će neko reći, vaš mozak je sve to protumačio. Ali mi i dalje se držimo reči tih 7% zato što nam je tako lakše. Zato što ne želimo, mi u suštini najviše volimo da lažemo sebe. Ja često navodim, u mnogim vezama, emotivnim, prijateljstvima, ljudi znaju da taj neko možda nije za njih. Da to prijateljstvo je odavno puklo ili da je neko drugi možda mnogo veći prijatelj nego ta osoba s kojom provodimo najviše vremena. Ali neće da se usude jer su svesni podsvesno posljedica. Da bi sutra morali da raskinu, da ostanu sami, s druge strane, s kim ću da idem na more, ako prekine se drugo. To su sve neke stvari koje su stvarne i realne i mi, nažalost, pravimo previše kompromisa sami sa sobom. I što više pravimo od kad smo mlađi, gde nam je mnogo lakše da neke stvari postavimo kako bi trebalo, onda nam vremenom sve biva teže i teže i teže.